Put do roditeljstva može biti dug, krivudav, pun uspona i padova, razočarenja. Karakterišu ga brojna osjećanja koje pojedinca, odnosno par, stavlja na test zrelosti, na test izdržljivosti. Borbu sa neplodnošću prati niz negativnih emocija koje ne treba da predstavljaju nepremostivu psihološku prepreku. Svaki par koji se susretne sa problemom začeća na početku svoje veze, kada je želja za potomstvom na vrhuncu, zapita se zašto baš ja. Činjenica je da ovaj tempo života ne odgovara mnogo tim nekakvim humanim aspektima. Jednostavno, čini mi se da to potrošačko društvo u kome živimo i ta potreba da se više ima, manje bude, u stvari pravi ozbiljne probleme u komunikaciji među ljudima i ne dozvoljava, ne daje vremena da se malo osvrnemo oko sebe i da obratimo pažnju na ono što nas stvarno čini ljudima. Naravno, to se odnosi i na problem vezan za reprodukciju. Smatram da je jako važno da partneri prepoznaju problem i da se zrelo suoče sa problemom. Odnosno, tu je negde na testu pre svega zrelost partnera, da procene šta su njihovi prioriteti i koliko su oni stvarno zainteresovani da imaju potomstvo. Kažem, čini mi se da poslednjih godina taj užurbani način života prosto nameće drugačije prioritete i da jednostavno nekako partneri ne primete da prođe to neko vreme kad smo fiziološki najspremniji da budemo roditelji. Vreme, strpljenje i istrajnost su dobitna kombinacija na putu do potomstva. Pozitivan stav je važan, iako će borbu za dete pratiti mnoga negativna osjećanja. Razgovor jeste lek. Kad god partneri imaju neki problem, kad god se nađu pred nekim izazovom, treba razgovarati. Što više razgovora pomaže u stvari da se sagleda problem što bolje, sa različitih aspekata i da se nađe rešenje problema. Mi deklarativno smatramo da je u redu tražiti psihološku podršku, kao što je u redu ići nekom drugom lekaru specijalisti, ali kad smo u pitanju mi, naši lični problemi, tu prevlada nešto što stoji u našem nesvesnom, a to je da li je moguće da nismo sposobni da se sami izborimo. Prosto tu se postavlja pitanje, pa dobro, da li smo mi uopšte zrele ličnosti i da li mi možemo da se nosimo sa problemom. Uvek kažem, ako nas boli glava, popit ćemo lek, ako imamo virozu, otići ćemo kod lekara, isto važi i kad nas boli duša. Priča o borbi za potomstvo Biljane i Milana Todorovića počela je pre 20 godina kada samo društvo, osim struke, gotovo da ništa nije znalo o vantelesnoj oplodnji. U to vreme procedura je obavljao mali broj državnih i privatnih klinika. Država tada nije davala podsticaje kakav je program besplatnog biomedicinskog oplođenja, tako da je za Todoroviće, pored emotivnog, ulazak u proceduru bio i veliki finansijski udar. Iz ove borbe u vreme kada se mali broj parova opredeljivao za ovaj način borbe za potomstvo, dobili su dve devojčice, sada devojke, Anu i Nedu. Kao i svi, verovatno, mi smo očekivali da će to već na početku braka da se desi, trudnoća, da dobijemo dete, međutim kako je prolazilo vreme. Prva godina mi smo već počeli da razmišljamo o tome da ipak nešto nije u redu. Ne vidiš kraj tome, ne vidiš rešenje, ne vidiš izlaz iz toga i već se plašiš šta ako ne budemo imali dete. A moja i suprugova najveća želja je bila da imamo decu. I to što više, naravno, i dva i tri želeli smo. I onda se to jako teško doživljava. Verovatno, kad mene pitate, ja bih rekla da sam ja teže podnela. Ali supruga kad pitate, možda i on misli za sebe isto to. Muškarci ipak slabije pokazuju osjećanja, da kažem, da im je teško. I evo, i ćute više. Ne iskazuju ta svoja osjećanja da im je teško. A verujem da je i njemu podjednako bilo kao i meni. A
neke lične stvari i neki intimni problemi se i inače vrlo teško iznose i u javnost i u širu porodicu. To jeste problem i sa vantelesnom oplodnjom. Imam utisak da malo ljudi o tome zna, da javnost nema neko mišljenje o tome. Prihvata se deklarativno to kao mogućnost, ali još uvijek postoji puno neverice, puno distance prema takvom načinu stvaranja potomstva. Partneri su ti koji treba da donesu zajedničku odluku i posle ozbiljnog i zrelog razmišljenja da prihvate da problem postoji, ali da postoje i opcije da se taj problem prevaziđe. Jedan bez drugog nikako ne bi. Da nije on bio meni podrška i ja njemu, mi to ne bi ni rešili do kraja. Znači, meni je Milan bio najveća podrška. Prvo on, pa onda svi ostali. Moje roditelje sam mogla uvek da se naljutim. Kad me pozovu pa i pitaju, je li ima nešto novo? A ja znam šta me pitaju, a normalno prvo bi i njima rekla. I mojim roditeljima i njegovim roditeljima. I puno puta smo onda pukli, pa su prestali da nas pitaju. A podrška nam jesu bili i njegovi roditelji, i u finansijskom smislu, u svakom smislu su nam bili podrška. I gurali su nas napred, ajde deco, bit će to u redu. Biće, sve će biti u redu. I stvarno su nam bili velika podrška. Ja se prvo nisam libio ničega, pričao sam svima, razgovarao sam sa svima, čuo sam od jednih ovo, jednih ono i pokušavali smo sve. Najzad smo posle uspjeli u svemu. Nije mi bilo strano uopšte, prijatelji, drugari, otac, majka, nikakvih problema nije bilo u razgovoru. Sa svima smo otvoreno razgovarali, dokle, šta i kako smo stigli. I ja verujem u to, da pozitivan stav je jako bitan i mislim da prvi put kad smo krenuli na van telesnu, da smo jednostavno verovali u ostvarenje tog cilja. Kad te neko gura da ideš samo napred, to mnogo znači. Sad iz ove perspektive i kad bi se vratili 20-17 godina unazad, mi bi uradili opet sve isto. Išli bi do kraja, do ostvarenja naše želje najveće, do ostvarenja cilja. Bez ikakvog razmišljenja opet isto bi uradio da dođemo do dece. Biti podrška paru znači uključiti pre svega instituciju jedne topline prema tim ljudima. Ne reći ti si stigmatizovan, ti si ružno obeležen, ne možeš da postaneš roditelj, ko zna šta ti fali. Neću koristiti pežorativne izraze koji se posebno upućuju ženama koje imaju problem steriliteta. Mislim da je najvažnije da prosto pronađemo profesionalca sa kojim ćemo sarađivati. To je jako važna stvar. Da lekar sa kojim sarađujemo bude naša osoba od poverenja. Mi stavljamo praktično svoj život i život tog budućeg deteta tom lekaru u ruke i jako je važno da to bude osoba u kojoj imamo apsolutno poverenje. Priča o potomstvu u Srbiji je stigmatizovana i ima duboke korene u kulturi našeg naroda. Da ne govorimo o problemu neplodnosti jednog ili drugog partnera, kaže profesor Mirjana Stanković-Đorđević. Žena se tradicionalno poistovećuje sa ulogom majke. Ta stigmatizacija i tekako može da obeleži nečiji život, ali smatram da ako govorimo o ženama, ako je žena ostvarena na profesionalnom planu, ako je ona potvrdila svoj identitet kao profesionalac, kao partner, kao supruga, nema razloga da osjeća stigmatizaciju. Isto važi i za muškog partnera. Jednostavno, to ne znači da smo manje uspešni ako imamo neka ograničenja ili neke teškoće, pa tako i teškoće vezane za plodnost. U vreme kada su se Todorovići opredeljivali za kliniku u kojoj će biti obavljena vantelesna oplodnja, ovu proceduru država nije finansirala, već su parovi snosili sve troškove. Država još uvijek nije finansirala besplatne vantelesne. Radile su dve, tri klinike državne i par privatnih, verovatno, i plaćalo se i na privatnim klinikama i u državne. S tim što smo se mi odlučili za privatnu kliniku,
zato što na državnim nije postojala mogućnost zamrzavanja embriona, a u privatnom smo imali tu mogućnost. Pa smo se odlučili za privatnu kliniku. Ana je rođena, znači, prilikom oplodnje embriona, znači, izaberu se par embriona, u mom slučaju tri, koje se ubace odmah, a ostali se zamrznu, koji su dobri, da ako ne bude uspešna prva vantelesna, prvo da bude, druga da bude i dosta jeftinija i manje stresno i za ženu i fizički i psihički i sve. I onda se zamrznu embrioni, pa kad se rešite za drugi postupak vantelesne, onda se iskoriste. A pošto su nama uspjele, uspjela mi je trudnoća, znači iz prvog puta, se Ana rodila, ostali su nam zamrznuta pet embriona koje su stajali 4 godine, a maksimalno zamrzavanje je 5 godina. Bilo. Ne znam, sad verovatno isto. I pošto se i dalje nije dešavalo ništa, nije došlo do prirodnog začeća koje smo mi očekivali, i rešili smo da iskoristim i ona pet zamrznuta. Bilo nam je žao da ne pokušamo i da ih bacimo i kao ajde da pokušamo još jednu bebu. I hvala Bogu, uspjelo nam je iz drugog puta, Neda je rođena posle 4 godine posle Jane iz zamrznutog embriona. Amelija i Nemanja Kostadinović na početku svog braka nisu previše brinuli o tome šta ih čeka. Smatrali su da će rođenje deteta samo da upotpuni njihovu zajednicu. Prve godine zajedničkog života obeležila je i česta fizička razdvojenost jer je Nemanja radio u inostranstvu. I njihova borba za potomstvo je trajala, bila je puna uspona i padova. Ova priča ima srećan završetak. Danas su Kostadinovići ponosni roditelji 2,5-godišnjeg dečaka. Kod mene je bila samo velika želja. Velika želja zato što u brak, u zajednički život sa suprugom sam ušla iz ljubavi. Jednostavno sam znala da bi rođenje deteta tu našu celu priču zaokružilo. Dalo je jedan poseban sjaj. I prvi put da sam se ja ozbiljno pozabavila ovom tematikom je bilo posle 2,5 godine našeg zajedničkog života, našeg braka. Eto, ja moram da kažem da imam tu sreću da imam supruga koji je vrlo širokih shvatanja, koji ni jednog trenutka nije zazirao toga i bio je spreman apsolutno na sve i nije se opirao nikakvim, ne pritiscima, nisu to bili pritisci s moje strane, ali je bio otvoren za saradnju, da tako kažem, i spreman, znači, da u celu tu priču uđe zajedno sa mnom, kao podrška. Mislim da žene koje su prošle kroz priču koju sam prošla ja ili žene koje prolaze kroz tu priču mogu da me potpuno razumeju, ali je bilo zaista, zaista turbulentno. Bilo je momenata kada sam mislila da će sve jednostavno doći na svoje mesto, da je neko odlučio da tako mora da bude, da to dete koje bi se rodilo čeka pravi trenutak za to da dođe na svet, zapravo da se začne. A s druge strane, bilo je onih momenata kada sam baš padala i kada sam bila jako depresivna i tužna, kada sam hvatala sebe, koliko god ovo sebično zvučalo sada, ali ja pričam otvoreno o toj priči. Pogađalo me kada vidim recimo mamu na ulici koja gura kolica, meni bi suze krenule iz lica same od sebe. Zaista je nekad bilo jako, jako teško i bilo je puno neprospavanih i proplakanih noći. Pre bilo čega odradili sve neophodne analize, najprije je suprug odradio zato što koliko god muškarcima u našoj sredini, ne mislim samo na Pirot, mislim na celu Srbiju, to zvučalo bez veze i da to udara direktno na njihovu muškost, uvek se žena negde stavlja u taj položaj da je žena kriva za to. Ne. Znači podjednako može da bude kriva, pod znacima navoda. Uzrok neplodnosti može da bude podjednak i kod muškaraca i kod žena, ali mnogo lakše da se na prvom mestu proveri zdravlje muškarca, pa tek onda žene. Tako smo i nas dvoje krenuli. Krenuli smo naravno u Pirotu. Kostadinovići su se najpre odlučili za manje invazivnu metodu. Odlaze na inseminaciju koja nije dala rezultate. Usledio je prvi postupak vantelesne oplodnje. Taj postupak vantelesne, nažalost, nije bio uspešan u Leskovcu. Ne smatram da to greška lekara, genetičara. Ja i dalje smatram da Srbija nema kliniku koja bi se adekvatno pozabavila ovom tematikom, kliniku koja bi bila samo usmjerena na to. Da ja mislim da mi u Srbiji imamo jako dobre lekare, jako dobre stručnjake iz te oblasti, znači sada pričamo o tome, međutim, mislim da oni nemaju adekvatnih uslova.
i da oni pored tih vantelesnih oplodnji koje rade, radi pregrš drugih stvari, znači redovne ginekološke preglede i na kraju to su i razna oboljenja kod žena, da su oni znači rastrgnuti na više strana u istom trenutku i da ne mogu da se samo toj tematici do kraja i vrlo temeljno posvete. Nisam napomenula da sam ja posle te neuspjele vantelesne u Srbiji odlučila se na sledeći korak, a to je bio inostranstvo, mogu da kažem slobodno Prag, po preporuci nekih svojih poznanica, nisu to moje prijateljice poznanice, a vratit ću se na tu temu koliko je širenje informacija o ovoj temi jako bitno. U tom periodu sam znala da recimo u Prag, u Češkoj, postoji mogućnost zamrzavanja embriona, zamrzavanja jajnih ćelija, što u našim klinikama u Srbiji u tom trenutku nije bilo moguće. Tako da je negde tu prelomilo i prevagnulo kod mene i kod supruga upravo to da ako nam jedan postupak ne bude uspeo, možda ćemo imati zamrznute embrione, pa bismo mogli znači da idemo i ponovo da probamo, što u Srbiji u to vreme nismo mogli. Ljudi koji mene znaju, znaju da sam ja vrlo pozitivna i vedrog duha i negde me taj vedar duh držao sve vreme. I rekla bih da ljudi koji u tu priču ulaze sa pretpostavkom da će ishod biti negativan, bolje da ne ulaze u tom trenutku u tu priču, nego da sačekaju neki bolji trenutak. Mi smo krenuli na taj put, ja sam bila toliko ushićena zbog samog Praga, jer do tada nisam bila tamo i jedva sam čekala da vidim taj grad. Mi smo boravili tamo nekih 7-8 dana. Sada, iz ovog ugla, najmanje čega se sećam jeste sama klinika, a najviše se sećam samog grada i nosim jako lepe uspomene. Znači, to je za mene bila jedna ekskurzija. I možda je to ne razmišljanje o vantelesnoj, nego razmišljanje u trenutku i uživati u trenutku, popiti njihovo dobro pivo, probati neke njihove specijalitete, obići sve one njihove znamenitosti. Meni u tom trenutku mislim da je dosta pomoglo na psihu i da je možda to jedan od uzroka svog tog pozitivnog ishoda. I ja se sećam reči svoje doktorke iz Praga koja je meni rekla: mi smo svoj posao obavili kako treba, ostatak posla je na tebi. I to je upravo to što si ti sada spomenula. Znači, ja se sećam da sam odatle izašla sa osmehom na licu i negde u dubini duše sam verovala da je to to. Mislim da je ovo stvar o kojoj ne sme da se ćuti, ne treba da se ćuti. Ja sam imala veliku podršku supruga na prvom mestu i porodice, znači to je meni bilo najbitnije u tom trenutku. Naravno, svojih naših najbližih prijatelja, ali nismo ćutali o tome, pričali smo. Mene nikad niko o tome nije zapitkivao iz mog najužeg okruženja, ali kad god sam ja imala potrebu da pričam sa njima o tome, znači uvijek su bili otvoreni da razgovaramo o tome, da mi daju podršku, da me nasmeju, da me bodre, da me teše. I mislim da to je jako bitno, ne samo za ženu i za muškarca, ali mi živimo u takvoj sredini gde ljudi o mnogo čemu ćute, gde misle dan danas da je neplodnost, odnosno nemogućnost prirodnog začeća, sramota, da to treba da se krije, da se gura pod tepih i mislim da je to velika greška. Ja opet napominjem da sam neke bitne informacije dobila od dve ženske osobe koje ne bih imenovala, verovatno će se prepoznati, koje su bile toliko otvorene da mi pričaju o svojim iskustvima i meni su te informacije u tom trenutku jako puno značile. I vrlo interesantna stvar, ja lično nisam doživljavala takve neprijatnosti. Verovatno je neko iz nekog našeg okruženja i mislio o tome da imamo problem i verovatno su se ljudi bavili, pošto znaš i sama da ljudi ovde vole da se bave tuđim životima, bavili se time da li sam problem ja, da li je problem suprug ili smo za Boga rešili da nemamo decu. Ali je meni jako ružno bilo što ljudi koji nama nisu bliski daju sebi za pravo da postavljaju pitanja: a šta čekate? Mnogo puta mi je na vrh jezika bilo da kažem: a sigurno ne čekamo da nam vi date zeleno svetlo da krenemo u tu priču. Negde sam u dubini duše znala i osjećala, znam svoje telo, znam svoj organizam i negde sam znala da je to to.
Čak mi je i mama kasnije rekla da po nekom mom sjaju u očima je znala da se nešto dešava, ali da nije smela da mi kaže. Znam da sam bila u grču, u strašnom grču. Pri samoj pomisli negativnog ishoda ja sam bila očajna. A onda, mislim, to su bile velike oscilacije u mom raspoloženju. A onda pomisao da će rezultat biti pozitivan, ja mislim da sam mogla da lebdim, da ne dodirujem zemlju. Tako da je taj neki period za mene bio, za mene lično, najstresniji. Čekanje bete. Nisam mogla da čekam dan kada sam trebala da vadim krv. Ja sam bila toliko nestrpljiva da sam radila test kućni koji je bio pozitivan, pa je to bila neverica, pa sam uradila još jedan, pa je on bio pozitivan. Pa sam onda zvala jednu svoju prijateljicu, pa sam je pitala da li je moguće da test laže. Smejali smo se svi, vadila sam krv i naravno sve je bilo u redu, ali negde posle dva pozitivna kućna testa već sam bila opuštenija i čekala sam te rezultate nekako sa osmehom. Sem rođenja deteta kasnije, to mi je bio jedan od najlepših momenata u životu, a još lepše od svega toga mi je bilo kada sam te neke informacije delila sa svojim najbližima i te suze radosnice svih mojih dragih, znači i porodice na prvom mestu, roditelja, a onda i nekih svojih najbližih prijatelja. To je meni onako ostalo u jako, jako lepom sećanju. Predivan trenutak. Od trenutka začeća tokom trudnoće do rođenja deteta, žena strepi i brine. Taj osjećaj sreće koji prati trudnoću isprepletan je strepnjom, osjećanjem straha, brige, naročito izraženo kod žena koje su začele u postupku biomedicinski potpomognute oplodnje. Rođenje deteta na kraju je zaista trenutak najveće sreće, kaže naša sagovornica. Pamtit ću taj dan, znači ja sam se porodila carskim rezom i sećam se trenutka kada sam se budila iz one anestezije i kada su me gurali u krevetu i kada sam samo pitala jel sa bebom sve u redu i kada su mi rekli da je sve u najboljem redu i trenutak kad su mi ga doneli prvi put u životu, kada sam ga uzela u naručje, neopisiva radost. Trenuci velike radosti koje je doneo pozitivan rezultat postupka vantjelesne oplodnje bili su isprepletani strepnjom zbog komplikacija na početku trudnoće. To je isto jedna jako za mene bolnija tema zato što sam ja imala komplikacija u prvim mesecima trudnoće. Znači, jedan trenutak kada sam mislila da sam ja bebu izgubila i ta neizvestnost, odlazak u bolnicu, doktor koji me dočekao u tom trenutku, to mi je isto jako bitno da kažem, da zaista smatram da imamo vanserijski dobar tim ginekologa u Pirotskoj bolnici, znači sećam se doktora i on će se prepoznati, koji je bio podjednako beo kao i njegov mantil i cedile su mu se graške znoja sa lica, dok na ultrazvuku nije rekao evo ga srce, tu je kuca. Znači, te stvari se dešavaju i u prirodnom začeću, naravno. Hvala Bogu, sve je ispalo kako treba, zato što se tim lekara zaista borio za opstanak te bebe i evo ga, tu je sada sa nama, zdrav i prav. Ali ta neka strepnja svih tih 9 meseci, čak i kasnije, u kasnijem periodu, kada je trudnoća bila uredna, kada je sve bilo u najboljem redu, kada sam osjetila i njegove prve pokrete, uvek negde je postojalo ono kao samo da sve bude kako treba. Prošla bih još 100 puta. Naravno, jer je vredelo sve ovo. Možda bi nekom sada zvučilo da je lako meni sada iz ovog ugla kada sam se ostvarila kao majka da pričam o tome, ali ljudi zaborave da ja nisam tu priču, odnosno da to nije išlo tako polagano kod mene i da to nije išlo tako jednostavno. Znači da sam prolazila što šta što mnoge žene u ovom trenutku prolaze i dalje. Suočavanje sa neplodnošću je jedno od najstresnijih iskustava kroz koje parovi prolaze, a stres, depresija, anksioznost i neizvesnost u velikoj meri negativno utiču na pripremu i sam proces vantelesnog oplođenja, ali i na druge aspekte svakodnevnog života, kažu u Udruženju Šansa za roditeljstvo. Nemogućnost da se par izbori sa svim negativnim osjećanjima ne treba da doživi kao slabost. Razgovor je lek, kažu stručnjaci, i nije sramota reći mi imamo problem. Moja poruka bračnim parovima koji imaju stvarno želju da dođu do potomstva je, znači, samo hrabro, bez odustajanja, kad se zna šta je cilj i šta je ishod na kraju, šta vas čeka na kraju, nema odustajanja.
neka ne idu sa nekim predrasudama i predubeđenjima, a šta ako ne bude, pa šta ako ne bude, možda nije bio trenutak tada za to, bit će sledeći put ili možda neki sledeći put. Ali bih isto tako parovima poručila još jednu stvar, da nikad ne zaborave znači na svoju ljubav, jer mislim da je to isto jako bitan moment u ostvarivanju tog cilja. Naše iskustvo je samo naše iskustvo. Svako ima različite iskustva u svim životnim prekretnicama i odlukama, borbama, pa i u ovoj. Ono što čeka roditelje koji se odluče na vantelesnu oplodnju jeste da dobro razmisle o svom roditeljstvu, o tome šta očekuju od roditeljstva. I eto, setila sam se jedne tvrdnje koja je, mislim, velika istina, a to je da je roditeljstvo u stvari zanimanje, a ne zvanje. Zanimanje koje traje 24 sata svih dana u godini. Prosto treba da budu spremni ljudi na to. Zakon ne prepoznaje kada žena želi drugo dete, a prvo dete je prirodno začela, međutim zbog sada kako se pravi veće razlike između trudnoće, žena jednostavno se od nečega razboli u smislu da dobije neku infekciju pa jajevodi postanu neprohodni.